I sravo narode, i dobrodošli novi vlog i danas ga započinjem. I potrudit ću se skupiti materijal ove i naredne nedelje, s obzirom da sad ću vam preneti to iznenađenje koje sam vam rekla. A danas su, juče su došli Turci, test reprezentacije Turske pioniri. I ja sam njihov team guy, prevodilac, kako hoćete, vodič. Tako da snimat ću vam neke momente sa treninga. Ako mi je s njima, danas smo se ono vidjeli, nismo se još upoznali, kad se idem na ručak sa svima njima. Pa se nadam da ćemo se bolje upoznati, s obzirom da sam juče bila u školi. Inače, izvinjavam se i ovim putem, ali u videu koji će vjerojatno izaći u nedlju. Što je video nije izašao u petak, jednostavno prada mi je Deda mi je preminuo i zaista, ono, baš ne neku veliku želju. Da s njim video koji će izaći u subotu, a za ovo već znam, onako, da ću nakupiti materijale, jel te. Došli su oni, sljedeće nedelje dolaze žene. Mislim da bi trebalo ako se nešto u kojem slučaju ne desi zbog COVID-a. Tako da svakako to će se i rešiti. A ovako mi je nekako možda i lakše da snimam vlog i da bih imala neki materijal u slučaju da ni u nedelju ne izaći video. Tako da mislim ono, da znate zbog čega i eto, nas da ne zamirate. Tako da planirala sam da snimim, možda ću do tada izvaciti video kao komentarisani haljina sa Golden Globesa. Tako da, ako ono uspije nekako da se priberem, verovatno ću taj video snimiti i izbaciti u nedlju, ali sad zaista za petak sam ono broken, tako da ono mentally broken, plačem s vremena na vreme, tako da nisam vam baš nešto. Ali nas da će ovaj vlog onako malo me raspoloži, da ću ono presjeti da mislim o tome, tako da whatever. Znači, došla sam kući, bila sam jutro sa njima na treningu. Sada došla kući, uzela sam nešto jedem, a posla odoh na ručak, mada su inače sve nešto najsti, nisam je baš onako osoba koja jede svašta. Ono, ja bukvalno imam određenu hranu koju jedem i tako to. Tako da, pa ću vam snimit neki moment i onda kada se u četiri imamo utakmicu, tj. Oni imaju protiv Bugara. Sutra protiv naših i preko sutra protiv Rumuna, tako da tu su Turci, Bugari, Rumuni i Srbi, tako da eto, da znate. I ne vas puno i vidimo se kasnije, tj. Javimo se kasnije. I zdravo narde, i nadam se da možete vidjeti s obzirom da ovdje sunce katastrofa kraje. Inače, sad idem u halu, inače vrati su se već uliku stigli. 3 sati stala sam se, zašto sam otrovo se ustala u 7 jer nam profesorka držala pripreme za prijemni koji su bila u 8, tako da to je bilo prerano. Meni je bukvalno ono, pravo vreme za 7 sati. Tako da što se radi. Znači, sad odoh. Sada sam učila tursku majicu, ali pošto jel te, ne sam na tursku majicu iznosala. Mislim, ona nijedna u čisto, ova druga je bila izgužvana, tako da. Jer uvam već tih majica koja sam za fizičko. To jest, nalazi mi se u dijelu da sam majica za fizičko, ali našto ne mislim. Če napolje prevruće. A sam u kratkim rukama i kožnoj jakni. Nadam se da posle neće biti hladno. Ali nadam se da će se utakmica zato završiti tako negde. Ono, do 6:00. Tako da, bila sam na ručku, to nisam snimala. Zapravo sam nije ono, ništa interesantno mi je desila, nošla. Još se upoznajemo. Tako da mislim da će interesantno biti za ovaj mali. Kao, šta da se radim. I zdravo narode, javljam se danas, inače, možda nisam ničeg rekla, pretpostavljam, Turska je pobjedila Bugarsku, ono, rezultatom 3-2 je bilo onako jedva. Inače, ja sam sad obukla sa mnom sednašenkam, imaju trening u 11:30, tako da idem da ih vodim, a nakon toga odoh pa se sunim na kafu i pa si imaju utakmicu 6:30 protiv Srbije, tako da šta da se radi. Inače, ja sam kosu, malo, da kažem, sam ju uvijela, ali kao našla neku tehniku na Instagramu, ono, i probala i zaista se pokazala kao super, tako da, onda sprem, pa vam se javljam kasnije, nakon što doručkujem. I zdravo narode, i ne znam, dobro vidite, pošto sam stigla kući i jasken je užasno. Nisam imala ništa, žurila sam, a s druge strane utakmica je bila toliko napeta da to nije normalno, Turci su izgubili. Zaista smatram da je bilo malo nepravedno kako je sudio, ali nema veze.
Tako da, ako god našu dek snimak, ostavit ću vam. Vjerojatno, mislim snimala ovog kapitena kako serira, tako da to ću vam pokazati. Tako da, baš onako bila katastrofa. Sutra igraju sa Rumunima. Idem ujutru na trening, a što sam šta vam kažem... u subotu idem snima da se proštam i da im pokažem. Ladim, tako da vjerojatno ću vam nešto snimiti. I ljudi moji, upravo završam spremanje. Šminkam se jer bi trebalo uskoro da krenem. Inače, da sam bukvalno nisam ništa snimala. Znači, sve se akselo u nekakvoj brzini, tako da ne znam šta se i dalje. Ono, desilo sad, igram utakmicu u 4 sa Rumunima. Sutra bi trebalo Turke da sprovedem po banji, da im pokažem šta i kako, tako da znate. I ono, uglavnom usnimit ću vam nešto, verujem da u utakmicu danas neće biti ništa pretjerano napeta. Bukvalno Rumuni su izgubili svaku utakmicu, tako da ne znam da vidite dobro. A onda imam pauzu do 8. marta, mislim da to pada možda negdje utorak. Mislim da je utorak, ono što se zeznula. Žezog bi koji je danas dan, iskreno. Tako da, ono, znate, čak malo čuno pričam to zašto isljete vam gornju jasnu, tako da mi dolaze žene. Inače, sa njima samo u četvrtak biti neću zbog testa iz matematike jer, jel te, profesor zove. Hvala mu što mi je izašao u susret za vnedlju. Inače, trebalo ranak se frešaltam sa turskog na srpski, jer bukvalno još mi turskoj glavice da mi govorim. I ne samo to, još uče došao neki Rumun i traži nešto sa njim i na engleskom, tako da bukvalno 3 jezika, isto vrijeme, zaista nije pametna stvar, bar što se meni tiče. Jer ja kada se prešao to dan jezik, ja sam tom jeziku i pa sam jako teško da svratim na drugi, tako da mešanje baš nije pametno kada sam ja... Izvan, inače obrao sam u haosu. Znači, bukvalno sam znači bila predstavljena, ali na kraju sam ih... Iskreno, bila sam u zonu kao ne, neću ih. Znači, bukvalno sam ovu neku ninu majicu, koju smo dobili još pre 5 godina, tako da... Mislim, bukvalno će jedna ošla, će bukvalno sam traktor koja mi se ne dopada. Tako da, ljudi, moje to je bilo to i ja. I zdravo narode, javljam se opet. Inače, ako je malo čuo sve to spada, to je zašto sam uključila lampu i glavno ju uključim kada se šminkam, tako da ako pada malo čuo na svjetlost, zanemarite. Inače, juče sam bila na utakmici. Turci su pobedili 3-0 Rumuniju. Inače, naši su izgubili od Bugara 3-0, tako da Bugari su pravi, ne znam kako. Znači, druga Turci su treći i zaista ne znam kako su to ono izračunili sve to, kao ajde, nemam veze šta da se radi. Mada mislim da su Bugari jedno od Turaka izgubili. Bukvalno to je bilo prvog dana već. Tako da sad se šminkam, idem u hotel, zato što trebalo bi da uradim reportažu sa Donom, sa kapitenom Turske, za vranjačku radio televiziju ili ti za Vrt, kako već hoćete. Tako da... vjerojatno ćemo snimiti mojim telefonom, zato što kažem, kamera moja telefona je 5 subota bolje nego njihova kamera, tako da... imam nekih par pitanja koje moram da obnovim, da se ne zvunim šta i kako, pa... nevam pa, ja možda da joj budem uvacila ovdje. A možda ću staviti dole link kad bude izašao ili nakon, pošto ne znam kad će taj prilog izaći. Osjećam dole da znate. Inače, bukvalno tu reportažu jedva smo uspjeli da ju uradimo. Znači, ok, pričam ako malo išli, nekako se zanimati, pošto ono,
Trebalo je pola vas da budem, a sada je 10 i nešto. Tako da, jer se različno učinu promjenim styling, nešto mi se dopadio ove farmerice, jer se različno da uđem trenerku, Nike-ovi, gore moj duks, jer ja volim topa, drapa i tamo se najbolje osjećam, tako da, što mi znači to najvjerojatnije i biti. I da, što sam još htjela vam kažem. Znači da, za tu reportažu da smo je uradili, ja smo se dogovarali zašto trener niko nije dozvoljava, znači, nemam pojma, uvijek mi je zapadno super trener da bude ovaj put, nemam pojma, baš nešto nisam bila zadovoljna, ali ekipa koja ekipa zaista, svi su super, sa svima sam u super odnosima i jako mi je drago. Inače, sad što se tiče žena, oni dolaze u utorak i to mi je bukvalno ista ekipa, tako da to mi baš briga. Inače, trebalo da imam četvrtak da radim matematiku, ali smo sad svi prešli online, tako da, ko zna šta će nam biti. I to, bukvalno se tako super izvukla sa par predmeta, znači, hvala tu svim što smo spasili. Znači, obrava sam u katastrofa stanju. Kao što možete da vidite, bukvalno žena mi je, jednu mi je prečupala, drugu mi je smanjila. Bukvalno znate kako su te knjine obrave, što kažem, moje su dobre. Onda sam ja naknadno da bih izjednačila. Znači, ono se odišljete što pada bukvalno i od ovog mat pudra. Tako da, ok, donesem sa šminkom, pa naselja kasnije, inače vreme je katastrofa, znači, užas. I zdravo narode, i dva dana se nisam javljala, bukvalno tu se otišla u subotu, ja sam prekukala. Radila sam intervjenač, malo da ću ulazim u zgradu. Da sam sad... Ja spala kasnije, dok sam bacila bravu. Inače, bukvalno ono, radila sam intervju sa Donom i s trenerom. I zajedali smo, osjećam dole, ako bude išao. Pa mi zahoći prema vloga. Radit ću isto sa delikama. Ako sam zašla, ja imam toliko obrazno da ne budu da stignem se. Da, s ovo sreće mjesto, možda sam vam rekla. Ne znam što sam rekla, što bih sam nebitno. Tako da, ono, još sam imala neke bose cijelo dan, znači toko glave mi je. I da, dobila sliku poklone. Od Nerta sam dobila, ljubu sreću naravno. Tam poklonim narukvicu i majcu. I čarape sam nabila, sad ne mogu sad nikoga. Osjećamo na sliku da vidite. Tako da, ljudi moji, to je bilo to. Sad ćemo neki na slikanje, do kraja godine. Ako da, što se radi. Ljumas, sviđu kasnije. Pantorak razvodnja, nam zdravo narode. Nazvam čujete, bukvalno sve se završila utakmica i meni smo i ono... Kao, dovezi se na tu desert kuće. Bukvalno sad trebam neku utakmicu strala, znači bilo bi super, znači Makedonke su izgubile. Inače, sam vjerovatno ne vidjeti jer je mrak. Inače, povodila sam za reportažu koju sam radila sa Donom, s trenerom. Uopšte nisu lepo editovali na televiziji, pustili, polo su presekli, polo mu glasa su skinuli, a vas snima sa glas. Tako da, ako želite, mi smo vjerovatno će izaći intervju sa turskim kapitenom.
muške reprezentacije i ženske ću prvo da snimim, da to okačem na moj YouTube kanal da imate. Jer shvatim da je to nešto interesantno. Traje se nekih 5 minuta, sigurno više ne, tako da... Što da neko bi želite, ja ću to uraditi. Pa ti da ne želite, uradit ću. Nebitno, tako da... Ovdje se u kući malo da se odmram, pa... Vidimo se sutra, pošto su danas imi trening, a ja sam uspavila. Bravo za mene. I zdravo narode, javljam se. Inače, danas nisam im išla na trening, išli smo za niž babi, izašli iz bolnice, tako da... Šta te nije mogu, ja sam išla sa stricem, tako da tu se ništa zanimljivo nije desilo. Sve prošlo u putu. Onda sva što zašla, bila trčanje. Ne zbog sva što sam ustala, išla sam za niž, nisam se nešto stvarno ispremala pretjerano. Onda sam trčala na... U sekundu. Da. Na meč i... Turkinje su, nažalost, izgubile. Od Bugarki. Isto onako sam snašala kao se da će Turkinje petli jer ono... Za mene Bugari nisu ništa posebno kao tim od Bojkaške, kao djadbik u pitanju, ali što da se radi. Znači, Bianca će im pokloniti dug, što je bilo nešto sam zaista onako mnogo htjela. I sve mi pokloni ne vidite. Ja sam pokasnije. I ne se zvačujete. Znači, pokloni mrak i sad. Nebitno. Znači, sutra bi trebalo da uradim reportažu sa Biancom. I mi znači ću podijeliti u sredelje, sljedeće nedelje. I reportažu sa njom, i reportažu sa Donom. Sutra ide video ocenjivanje Salinga sa Golden Globesa. Znači još zašla moja make-up rutina. Mislim, ne zgaći će mi vlog i imam zaista dosta materijala. Kako i nemam. Inače, sam neki cheeseburger da jedem. Što li koji se otvore peticu da nije normalno. Tako i ljudi moji, ima se puno i imamo se sutra kada budemo glavni trening. Još jednom dobar dan i dobrodošli na svečanu ceremoniju za otvaranje prve runde kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Ja ću zvoliti gospodina Mladena Marana, predsjednika Odbojkaškog saveza Beograda i gospodina Danila Mrđu, jednog sekretara Odbojkaškog saveza Beograda, da uruče medalje reprezentacije Turske, to jest odbojkašnicama reprezentacije Turske koje su osvojile treće mjesto. Hvala se jedan aplauz za reprezentaciju Turske. Znači, nisam ništa snimala od jutra, zbog se žurala stignu utakmicu. Našto pobjedala i pasirala se na... Bože, nizam, na evropsko prvenstvo. A inače, Turkinje su mi treće. Dala sam duks od Bianke. Posle, onda sad kući. Da bi želite nalaze da im kupim nešto. Ako nas neku sreću radi nešto. Jer ono, želim poklim, jer su oni meni zaista... Bukvalno... Zavrala sam ime Ljubavike Yilmaz. Ostavit ću tu sliku, obećala me da ću da mi na njenu majicu za trening i zaista. Devojke su fantastične i upalo na balču svaku reč, ja sam kompanija sa muškaraca. Znači sad bi me Marti Donog nekad bi čuli. Ali zaista, znači prezavno sam odušljena i bukvalno sad ću da obučem ovaj duks i njega nosim ponedjeljak za slikanje jer kao ja, zašto da ne? I inače danas je, možda mnogo brzo pričala sam prestrića, danas je mom pratu rođendan od Srica, mom dači i ne znam, verovatno će gledati video pošto gleda sestru. Želim srećen rođendan moj mali blesavko. Tako da, bukvalno da sam presrećena, bukvalno da sam ja mnjim dan u životu i da može još lepše se desi. Ustavno ovom gluprako, ne veze, sad još hoću da kažem. Ima skasnije. Inače sad sam u hotelu i Anđelka je sa mnom koja će biti kamerman. Inače Mari ima novu frizuru. Inače, sada čekamo devojke da večeraju pa da radimo reportažu sa... Ne, devojka u pitanju je Mina Guneš. Mina Guneš, pardon. I Bianca i Lajda Mumđu... Mumđulu? Mumđulu? Mislim što ću rekao. Ne znam kako kažu žene. Tako da, ljudi moji, to ćemo vam sve prikazati. Inače, da bila sam glavno poklovna, ja dalje ne verujem. Dobila sam duks od Bianke, dobila sam majicu od Nisanur, dobila sam još jednu majicu i sad ću mi dati još jednu majicu, tako da ljudi moji ja prosto mi ne veruju, znači koliko su,
Tako da, inače što se će moji doći opet muškarci, tako da taj zap dala si mert. I vadim anđelku. Ja samo prima da se udaje. Inače pitanje, glavno, koliko imaš godina 18, si ti udetom? Da, ja mislim da je odgovor da. Znači ja sam umrla od smeha, Zoji, sad bih lako, si ti udata? Ne. Znači, kao smo udati? U šampanju da se kupam, jesam. Ja sam udata. Trebalo još znao da 2016. Ja sam i verena i udata, i oženjena. I ljudi moji, to je bilo sve za ovaj video. Nadam se da se dopao. I ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ite na moj kanal i da pritisnete zvonce za notifikaciju. Inače, sledeći video će biti intervju sa Donom i sa Biankom, tako da ljubim se puno i nadam se da ste uživili. Doviđenja!